Šta kažeš? Kako napreduje, Đole? Majstore, ide li to, majstore? Če biti šta o tobe? Je moj drugi, nađi gde je taj prvi. Gde je prvi pao? Nema ga. Kako nema? Gde je pao? Ajde, Dimo, ćeš popraviti. Ajde. Ajde, sklopimo. Ajde. Tako. Prvo gore. Ajde. Dobri. Ajde. Liski. Jel će biti popravljeno, majstore? Šta vi mislite, majstore, da li može to da se popravi? Kažite mi, majstore, da li to može da bude popravljeno? Ne znam. Ne znaš? Pa kako? Pa moramo da ga nekako popravimo. Ne znam. Ne znaš, težak odgovor, jel' majstore?